To je Bestov VIP intervju. Dobar dan, v Best popodnevu, Neva sem s tabo. V moji in tvoji družbi Stefan Zdravkovič, poznan kot princ od Vranja, je res? Od Vranje. Tako, od Vranje. Letošnji predstavnik Srbije na Euroviziji, kako si? Jako sam dobro, uživam, po prvi put sam kod vas i baš mi je prijatno, moram ti priznati, imate, stvarno, baš se pitam da li je svaka Slovenka ovoliko lepa, šta se dešava, šta mi radite ovdje. A ti je všeč pri nas? Lepa država? Prelepa država, da, ali kako si počela, izgleda kao da sam sultan, a ne princ. Šalom na stranu, stvarno je prelepo, mislim, dolazio sam i ranije za Sloveniju i prelepo je stvarno od prirode do ljudi, nekako ste opušteni i na sat vremena nam treba do mora, tu ste na planini, ovde čisto mi je vazduh, lepe žene, lepa hrana, ne znam, možda si preseljen. A nova pesem Lejla, da. Na Euroviziji si bil z Milo. Ok, in Katarina Didanović je bila danes pri nas v studiju in ona ima vprašanje zate v bistvu. Slušam. Ok, dajmo poslušati. Nije teško pitanje. I eto, zanima me kako mu je bilo, da kažem, na nekoj drugoj bini, kako je iskustvo bilo, da li ima tremu, ali eto, kažem, puno pozdrava za njega i sve čestitke. Da, pre svega pozdrav za Katarinu, bilo mi je prelepo, meni se san ispunio na Euroviziji kada sam bio mali, još u 2004. godine kada se Željko Joksimović pojavio sa Lane moje. Želeo sam da nekad u svom životu doživim da stanem na eurovizijsku scenu i od tog trenutka nikad nisam prestao da maštam velike snove. Tako da mi smo 2023. godine bili na pesmi za Euroviziju, bili smo pobednici publike, ali ukupno drugi u plasmanu, tako da nam je pobeda te godine za malo odmakla. Ove godine smo pokušali opet i srećom uz pesmu Mila pobedili smo i otišli u Bazel, tako da nije nešto što mogu još uvijek da verbalizujem. Kad staneš fizički na tu eurovizijsku scenu i kada vidiš kako ti se san ostvaruje pred očima je stvarno nešto što ću pamtiti do kraja života, tako da mnogo vrata mi je to otvorilo, stekao sam veliko samopouzdanje i odmah smo nastavili da radimo sa pesmom Lejla. Imaš ogromno pesmi o puncah, a to so osebne izkušnje, ki jih daš v pesmi ali kako? Neka jesu, ali na primjer eto pesma Ajša je inspirisana jednim mitom i jednom legendom iz mog rodnog grada Vranja. Imamo prosto neku, ajde da kažemo, lokalnu priču o Romeo i Juliji i prosto želeo sam da to iskoristimo kao inspiraciju za nešto što bismo približili publici na neki svojstven način, tako da neke pesme jesu inspirisane, konkretno Mila je ono što je najaktuelnije, što je inspirisano nečim kroz šta sam je prolazio u svom privatnom životu. Također imamo i neke druge stvari koje su inspirisale, ali konkretno Lejla je, ja stvarno verujem da svako novi ili on je način ima neku Lejlu u životu, ali generalno pevam svim ženama i svim ljudima, tako da ti možeš biti Lejla. Povej mi, kaj tebi pomeni Lejla? Lejla je pre svega numera koja će najaviti naš drugi album i nama je tu nekako najbitnije da ljudima predstavimo taj jedan zvuk koji će nas pratiti u budućnosti, a to jeste upravo taj pop rock, nešto što je svojstveno za mene. Mi generalno i na prvom albumu imamo nekoliko numera koje su na prvi pogled različite, suštinski ih prožima ista nit, a to je pop. Sa druge strane, rock je dobar deo mog identiteta i nekako želim da drugi album, počeši sa Lejlom, ide u tom smeru i da prosto na krilima Eurovizije pokušamo da dođemo do što većih broja ljudi sa pesmom Lejla kako bi nas što bolje upoznali i da se što pre družimo na koncertima. A nešto ću sad probat, dobro? Ok, uzbuđen sam. Ok, Jerglar, du er i vårt selskap. Kan du si det en gang til? Hva så snill? Selskap? Selskap. Kan du, možeš li to ponoviti, molim? Jerglar, du er i vårt selskap. Jeg gleder meg i deres selskap. Ja, jako mi je ugodno u vašem društvu. Vidiš? Svaka čast. Hvala. Ok, ja sam inače predavao norveški 7 godina. To, profesor norveškega jezika. Da, ti si imala upravo ubrzani kurs. Ne, imala sam Google Translate. Dobro, snalaziš se dobro, neko mi ni to nije pomagalo. Povej mi, kako bi zvenela Miljacka po norveško, a bi mi zapel malo. Mogu da probam, ali mislim da je to jako nezahvalan prevod, tako da ću nešto da... Ok, probajmo. Hvem skulle si at dette skal skje?
Så att mina skattar bruene Att jag kan icke komma Att jag icke kan krisegata di Wow. Ovo će to montaži seći iz emisije, nadam se. Ne, da, bilo je vrlo strano, dobro, stvarno. Zakaj si se odločil za norveški jezik? Ja sam teo da studiram filološki fakultet, pre svega jer sam interesovala me kultura, istorija i jezik kao takav. I filološki fakultet je omogućavao sve te tri stvari u jednom paketu, da to tako kažem, i hteo sam prvobitno da studiram italijanski jezik. Tako da sam onog trenutka kada sam došao da biram jezike, shvatio da ima još uvijek prostora i na skandinavskoj katedri i onda sam samo nekako poslušao i svoj osjećaj i intuitivno odabrao skandinavistiku, a tek onda norveški. Sve ostalo je istorija. Povej mi, koliko časa rabaš da zrihtaš svoje lase? Ker zgledajo boljše od mojih. In pa me še zanima, kater conditioner uporabljaš. Ma kakav air conditioner, da ti kažem, u okviru Eurovizije smo imali frizera koji je vodio računa o tome, ali ja generalno ne volim da se češljam. I air conditioner vrlo retko stavim. Tako da dešava mi se, pošto nastupam 3 puta sedmično vrlo često u kabare u Beogradu, gde već moji prijatelji i koji radi šminku i frizuru kreću da mi prete. Jer ne mogu da me češlju više, imaju biceps i podlakticu veću od Popaja, razumiješ. Tako da stvarno mogu bih da povedem malo više računa o tome, ali mislim da je za kosu jedna od presudnih stvari genetika, definitivno. Dobro, ali ti imaš jako lepo kosu, jel ti koristiš nešto da mi preporučuješ? Ja, veliko stvari. Šampon od banane. Šampon od banane, ja imam sapun od čvaraka. Znaš šta su čvarci? Ja se uopšte ne šalim. Meni je najbujnija kosa bila kad sam je opravo sapunom od čvaraka. Jednom sam morao da eksperimentišem i da probam i možemo da se odgovorimo za neki biznis posle toga. Taman pesmu da neku napravimo za neve. Kan greš na dopust? Na odmor, vrlo verovatno tek u septembru. Imamo tokom ovog leta zaista mnogo obaveza, nastupa i u Beogradu i u regionu, imat ćemo promociju Lejle i svega što radimo takođe širom regiona, tako da odmor, Andaluzija sredinom septembra. Hvala ti za obisk. Hvala tebi na gostoprimstvu i na vremenu. Z veseljem, upam, da priješ še kdaj, pričakujemo tvoj drugi album in pa, ko boš kaj nastopil v Sloveniji, seveda se oglas tudi pri nas na Best FM-u, a prav? Apsolutno, hvala ti na prilici i čekamo vas u Beogradu ako se ne vidimo na nekom nastupu u Sloveniji pre toga. Hvala lepa, čao. Ćao.